Ovako je četvorogodišnji NB izgledao samo nekoliko sati nakon što ga je napao komšijski pas. Sve se dogodilo 1. septembra dok su se deca igrala u komšijskom dvorištu. Bull terijer, koji spada u takozvanu grupu opasnih pasa, dečaku je naneo telesne povrede, a od psihičkih se još uvek oporavlja. Da prolazimo svaki dan, uvek su upućena ista pitanja, zašto je tu, eto laje zbog mene. Svaki pas koga sretnemo usput je bull terijer, jeli svaki pas je Rambo, jer se taj pas zove Rambo. Dakle, loše se osjećam, i ja i moja porodica, a najviše moje dete. Iako je prošlo 4 meseca, mališan još uvek posećuje psihijatra na dečijoj psihijatriji u Novom Sadu. Roditelji kažu da je postao uplašeno dete, jer ne želi da ostane sam u prostoriji. Problem je što nije izvršena eutanazija, pas je još uvek na istom mestu gde ga je i napao, u komšijskom dvorištu. Da li postoji način da se uradi nešto da taj pas više ne bude tu? Dakle, on je povredio jedno ljudsko biće, u ovom slučaju dete. Odgovor na ovo pitanje za sada ne postoji. Protiv vlasnika psa je, po službenoj dužnosti, podignuta krivična prijava i postupak je trenutno u toku. Podnet je predlog za preduzimanje određenih istražnih radnji protiv osumnjičenih Kraguljac Borislava i Kraguljac Snežane. Pošto se radi o skraćenom postupku, jer je zaprećena kazna zatvora do 3 godine za krivično delo izazivanja opšte opasnosti, sud je sprovodi određene istražne radnje po predlogu tužilaštva. Veterinarska inspekcija je nakon nemilog događaja izašla na teren i utvrdila da je psu istekla vakcina na besnilo. Sreća u nesreći je što pas ipak nije oboleo od ove bolesti. Vlasniku je tada napisana i prekršajna prijava. Naloženo mu je da obezbedi dvorište upozorenjem da se tu nalazi opasan pas, koji mora biti upisan u registar, i zabranjeno mu je otuđivanje i davanje psa na čuvanje nekom drugom licu. Takođe je vlasniku naloženo da vlasnik i pas prođu obuku i da se utvrdi stepen socijalizacije psa u Kinološkom savezu Srbije. Za ovu meru im je dat rok od 90 dana. Ovaj rok je istekao 26. decembra, a kako je za B92 potvrđeno u Kinološkom savezu Srbije, vlasnik psa se čak u zakonskom roku nije ni prijavio za polaganje testa socijalizacije. To znači da mu sledi još jedna prekršajna prijava. Paradoks je to što je i pored 2 prekršajne prijave i 1 krivične, pas još uvek potencijalna opasnost za decu i građane.